ljudi moji dragi, nakon 5 miliona godina otprilike vam se javljam, gledao sam 25 dana ja nisam objavio video, ali šta se dešavalo među vremenu, svašta nešto, stresova milion, lijepi stvari također, ali Bogu hvala, zdravi smo i živi, pa sve ostalo još godina 100, da je pjesme ostale, vina i da nas čuva Bog. Sve ostalo je promjenjivo, zaista nekakav težak period iza nas, da ne ulazim u detalje. Nije, ljudi moji, bili smo bolesni oba tvoje, prvo on! Ja sam, ljudi, bio bolestan 15 plus dana, kunem vam se, ja ne znam šta je ono bilo, kakva je ono gripa, ali 15 plus dana sam ja bio bolestan. I onda je nešto snimao i sjeo uz mene. Ja kajem, idi bolan tamo, prenijet ćeš i meni gripu. Nije prošlo 2 dana, ljudi, ja se razbolim. A mi rošao na bolovanje. To je gore dana nego korona. Ja koronu nisam osjetila u odnosu na ovu gripu kakva je bila. O Bože. Mnogi su žalili na iste stvari, ali dobro. Evo, šta je tu je, hajde. Odbolovali smo. Nisam ja sam još začepljena. Amira još začepljena, meni je Bogu hvala prošlo, ali dugo je to trajalo, stvarno dugo. Ne pamtim da sam bio ovako dugo nekako bolestan. No, meni je sutra 2 sedmice kako sam bolestan, 15 dana. Kako god, ljudi dragi, izvinjavam se pa nismo snimali, stvarno, imeni, ja ovdje držim Amiru mobitel pa onda... Da i pitam, jeste nas poželili? Poželjeli? Poželili ili poželjeli isti đavo, sam drugo opakovanje. Ali evo, nadam se da ćemo sad uspjeti da snimamo malo više i malo redovnije. Svi me pitaju, što se desilo, ja sam snimao neke stvari među vremenu, ali ništa to nije bilo značajno. Ja počnem snimat, Amira se razboli, Amira, evo, krije na posao, ovamo, haos. Ali, ljudi dragi... Ja dođem kući, ono, atomska bomba. Između ostalog. Ja... Hajde, sad ćemo snimat, ja moram u Beograd na put, onda u Sarajevo na put. Baš nekakav težak period i neke ovamo druge stvari, nebitno. Ali, evo nas, tu smo, osmijeh je tu što je najbitnije. Gdje da mi njima malo zapjevamo, hajde. Stani, ženo. Ljubi dragi, neke pomrakači se bitne. Pomrakači se vozi, a vidite kako imam dug srcu. Čekaj. Ljudi dragi, neke se bitne stvari dešavaju kod mene. U njegovom životu. Pa samim tim i u tvom. Ja. Ne smijem vam ništa reći još uvijek, ali uskoro ću, obećavam uskoro. Imam jedan veliki projekt. Pa dobro, sad nemoj sad pričat kad bude... Neću reći uopće šta je, ali imam veliki projekt. Jedva čekam da vam kažem, brzo ću vam reći. Brzo, možda čak i sljedeće sedmice vidjet ćemo. Nemoj ništa im govor dok ne bude bilo zvanično. Sve snimam u pozadini i sve ćete gledati. Ne brinite se ništa. Biće lijepo iznenađenje. Ali nadam se, treba će mi ljuta najveća vaša podrška ikada. Nadam se da će vam se svidjeti. Ja sam dao i dajem sve od sebe. Bukvalno. Maksimum. I nadam se da će vam se svidjeti. Nije nikakva odjeća u pitanju, ako mislite, nije ništa to influencerski u tom smislu, merge, nego i u ja pitanju. Ja ću se sad bacit na garderovu da... Evo, Amir će dizajnirat garderovu, nego je u pitanju nekakva biznis stvar, o tome ću vam sve pričati na vrijeme, jedva čekam, osmijeh mi je na licu, ali velika briga i odgovornost. Ajmo, s druge strane, bingo. Ne prvo da jedemo, draga, gladan sam. Ma hajde, pa ješću. Ne mogu, gladan sam. On vas da glada. Šta ću? Tako da, 18.21 ješćemo do 19. Tako da, eto, to se dešavalo u međuvremenu. Ne znam šta bi još vam rekao, Amir, imaš ti šta da poručiš? Prvo dok jedem, gladna sam. Kad sam gladna, ne znam za samu sebe. Hajde vidite. I sad kaže, hajmo prvo u bingo. Pa ja bi išla, prošla bi me glad do binga. Hajde, zapali. Pade kamera, ona gleda. Jao, vidi nije, ona gleda, ljudi. Eto, vidite. Vidite vi nirni slonova sa njom. Pa ne mogu ja držati. Ona gleda, pa drži dok ne prođu krivine, ženo. Ona gleda, a ja vozim. Kako god, eto, to je šoferu, to. Šoferu polako. To je to što sam vam htio reći ukratko sada. A mrakača, imam vam Amira pokazat neke, a to možemo snimiti jedan haul posebni.
Kakav holba, ja ništa ne kupujem, ljudi. Šta? Šta imam pokazati, ne kupujem nijem. Taj prst dol nosi. Pa imaš i ti neke stvari, boga mi. Ja doslovno, da prst mora dol nosi. Gdje je prst? Ja doslovno ništa ne kupujem, ljudi, sebi. Ništa. Sutra je 11.11. Sutra bi bio moj majki rođendan, ali ja. Sutra ja također vodim rođendan Bingo City centra. Nataša Bekvalac pjeva, ja ću da vodim cijeli program, tako da... Sutra bi bio mojoj mami i mom bratu. Vidio što stavili bezobraznici. I mom bratu bi bio sutra rođendan. Tako da veselo će biti sutra, ali već ja ću vas... A ja ne mogu ići. A imamo sutra još jednu stvar. Imamo. Od naše... porodične prijateljice. Ona slavi... Dobila je dobru poziciju. Šta lupaš? Nije yes. Dobra pozicija, nego dobila je izbor u redovnog profesora. Tako da... Dobro, dobra pozicija, šta? To slavimo. Džani, će... izvini, ja ako gleda, ja sam... Amina će ići na tu stvar, a ja ću malo kasnije doći. Ne, ja ću mogam doći ja malo u bingo. Ne, možeš, draga. Pa šta? Što nema? Te čeka. Kako god, dobro, eto ljudi dragi, ljubimo vas, ubacit ću vam sve snimke koje imam u aparatu, nemaju nešto strašno puno, ali ubacit ću vam i ako bude sve što desilo zanimljivo, snimam. Mua, pusa. Evo ovdje opasne ekipe, Vikice, Viki se ne smije opustiti zbog Dine. Dino, Dino, naš drug, ajde ovak. Izvini, pa šta šutiš, izvini? Ne znam, ali ne... Vidim, ja vidite gdje se mi sad nalazimo. Aha, gdje mi reći ko ti je najdraža osoba na svijetu? Majka. Majka najbolja. A Dajđa? Voliš? Sredina. A brat? A brat? Pa isto sredina. A ja? Pa je sredina. Sredina i ja. O, sram te bilo. A mama? Pa mama je ko majka. Mama ko majka, dobro. Onda smo ljudi dragi na otvaranje XYZ-a. Pa opasno, ja ekipu imam. A što samo sebe sad snimaš? Pa zato što sam ti sredina. Kad ti budem top onda. Onda smo na otvaranje XYZ-a pa vam pokažem malo idole kako i šta je. Ali evo su moji ovdje dragi ljudi i ljudi koji moj život čine ljepšim. Danas je sigurno jedna od tih osoba. Tako da, a ja imam se brzo. Te majka čuva, čovječe. Izgubit ću te. Evo nas ljudi, XYZ je, evo ga pravo. Hajmo da vidimo. Šta su tu, evo gdje se nalazi, kod Parfoa i Pandore. Odmah kod stepenica. Aha. Pa ljudi, evo nas, konačno u XYZ-u. Toliko je draga ekipa koja je tu da vam ne mogu opisati. Toliko su lijepo sredili, ova ranije prije par dana bila sasvim drugačija. Evo tu Gabriela. Gabriele, čao. imate razno razne marke. Anthony Morato, Beverly Hills Polo Club, onda imate Michael Kors, onda imate Armani Exchange, ne mogu nabrojati koliko ima marki, Karl Lagerfeld, stvarno ima super stvari, pogledajte kako su ovaj ovdje dio lijepo sredili, vidite, i ovaj pokazao bi vam, imam toliko favorita, sad ću vam pokazati nešto što mi je favorit iz opet ja. Slobodno daj. Evo ga, ženski kolekcije, imate popust od 20% na sve ovaj vikend, pa sad ne znam kada ste došli. Danas mi jedna žena na Instagram pisala, jao kako je lijepa jakna, moj stil totalno. Tako da, da. Zanimljivo. Evo je lijepa poslovna kombinacija. Sad ću vam ja vidjeti ove bunde. Za one malo hrabrije. Ok, neki ljudi dolaze. Sad ću vam pokazati jedan od svojih favorita. Sad ćete pustiti muziku brzo. Ja sam njima rekao da isključim muziku. Jer ja... Nemoj još za minutu. Sad ću vam pokazati. Evo mi jako lijepo žensko. Jako.
ima ovaj kombinezon very nice, kao i ovaj mantil. Baš super. Dobar dan. To. I ove patkice. Kao i ovaj ostatak kipe tu. Pa kaže, sigurni u to. Ljudi moji dragi, šta je ovo sad ovdje? Bolestan i dalje, začepljen. Stalno ove puhalo ovo čudo, ali bit će to dobro. Krenuo sam da pokupim Amiru. Idemo kuću, moram da snimam nešto, neki reels. Tako da, eto, to je to ukratko. Amira mi kaže da i nju malo baca, izlači se i ona razboljeti. Tako da, ne znam, nema osobe koja nije bolesna, ja mislim, u ovom momentu. Da, takav je period godine. Bilo je prelijepo vrijeme i svi smo se malkice opustili, istina. Svi smo se malkice opustili, tako da, to je rezultiralo time. Sad ću vam se javiti čim nju preuzme. Pa da vidimo šta ona ima da kaže, šta ona... Joj, Mirza, nisam dobro. Nisam dobro. Ajde čovječe, stanite mi. Jao, jao. Neće niko da stane, ja dobro, ne bi ni ja stao, jeste mi zavolio. Treba se gledati iz svoje perspektive, zar ne? To je taj seljački naš mentalitet. Šta da vam radim, ljudi dragi? I sebi, eto Amiri. Ajde vidimo, gledaj sad. Nisam dobro. Oj, Bože dragi, kakav sam. Jesam vam rekao. Oj, Bože dragi. Zaveži se odmah. Baš sam loša nešto. Nisam dobro. Slomilo me je danas ova nahlada, nos curi, grlo boli. Pa što, da trebalo se otići na stiran. Ma ja šta ću, šta da nije korona, pa šta i da je korona, moram je preživiti. Pa dobro, moraš ali. Možda, možda ću je odapet. Evo njena, tipična. Tipična kad se razboli hipohondar Amira. Ma hajde, nisam hipohondar. Jesi hajde. Hipohondar. Neki dan me zove. Nisam dobro. Nisam dobro. Nisam dobro. A ona napravi plačni glas, što je najgore. U ovim godinama ne možeš ja ljudi, očekivati. Ja ljudi nju kad čujem, ja znam šta se dešava. Znači ona napravi plačni glas. Kad me ne bude bilo, neće onda, ti biti plačnog glasa. Onda ljudi, sad neki dan ona meni samo ode. Gdje oda? Pa Fold oda plače nešto kući. Pa ne, ali stvarno sam bila loša, ti to ne razumiješ. Dobro, Bogani. I šta sad imaš što meni kažeš, tebi lakše? Pa ništa, lakše, jasno. Da se meni usere u čef, ljudi dragi. Ja, ti si, samo sebe gledaš. Što? Et. Jesu, ako samo me ne razumiješ. Ljudi dragi, vječna mora. Joj, ljudi. Ja samo sebe gledam. A ja, ako ja se ne mogu svom djetetu... Ma šta mi se, ali šta ti je lakše? Ništa, eto. Evo, nema vam više ništa reći. Hvala vi. O Bože. Hajte ljudi, odnos po planu se javimo. Gdje ćemo? Neće ja niđe ići. Kući, draga. Ha. Ja imam zakazano. Ljudi, evo ga, stigao je paket iz DM-a. Sve je tako lijepo upakovano. Mi smo ovo već sad skršili, ali vidite ovo da ne pukne. Evo, ovaj ja omekšivač koristim. Kokolino tamno plavi. Ok, znači nisam vam rekao ljudi, ali sad možete sve da naručujete online putem www.drogerijmark.ba. Za porudžbine iznad 70 km dostava je besplatna. Kaže mi Amira, a šta će tebi ovo žensko? Pa Amira, i muško lice treba se njeguje da bi bilo lijepo. Ma nemoj. Onda sam uzeo ove maramice za... Ma nemoj, farbu? Nisam znao. Kakvu farbu? Maramice za veš mašinu da ne farbaju. Pa to je to. Za šareni veš. Uzao sam ove štapiće jer njih najviše volim i praktični su ovi manji. Uzao sam... Noj hranu. Noj nešto.
Uzao sam, ovo nisam do sada probao, pa sam uzao da vidim kako je. Agava, med. Sirup. Uzao sam sebi ove kuraproks jer njih najviše koristim. Uzao sam ovo jedno putno. Uzao sam ovu masku. I uzao sam hranu za mace na polju. Evo sad ćemo vidjeti. Tako da, hoće li Noa da jede? Ja mislim da je to sve. Da. Malo teže da otvorite, ali evo sad ćemo probati. Dobro. Slabo. Ljudi, mi došli da vidimo Amira. Što mi se ne javljaš? Kako se šišate to vi? Noni! Gdje je moja cura? Hoš i novo šišat. Aleva. Uju, što se uplašila. Što se uplašila fena. Amir je friz gotov, lijep je friz. Divan mi je friz. Da vidimo. Da, vidite kako mi je fin. Vidite po zahtu. Lila je moja frizerka sad već, pa možda jednu godinu dana. Tako da, eto, ode s Tamiru, pa ode sa... Ode malo da prohodam, da ne upalim ovu kampu. Ode malo da prohodam sa Idom i Saumom. Zijel? To je to, nisam jeo. A? Ne. Sad ćeš ti s njima, jel? Vjerovatno. A onaj će kupu za vrštu kanti od smeća. Ajde, dobro. Eto, ljudi. Javim vam se kasnije. Ljudi, nisam se javljao nekoliko dana. Kao što možete da čujete, meni gripa još uvijek nije prošla. Ne znam, ja se nadam da će se ovo desiti uskoro. Ali dobro. Šta je? Tu je, sjedi gdje si. U međuvremenu se razbolila i Amira. Tako da, izgleda sam... što je? Izgori ja. Izgleda sam i nju zarazio. Šta da radim, da sam birao, izabrao bi skroz drugačiji scenarijo, ali bit će ono dobro. Ja sam trenutno u Beogradu, evo me kod moje Ane, hoću da doručkujem, ona izašla sam sam pa ću malo da radim, doručkujem i onda da izađem i ja. Danas Ana potpisuje knjigu, tako da jako sam sretan i ponosan zbog nje. Moram pokazati njenu knjigu ljudi. Uskoro dolazi u Bosnu, ali ukoliko... Ne znam zašto šapćem, ali... Ukoliko želite da naručite sebi, a niste iz BiH, možete to uraditi putem, na primjer, Delphi knjižare. Ili Vulkan ili Lagune, dostavljaju oni u cijelu Europu, koliko ja znam i svijet. Ali uskoro će biti u BiH, pa objavim i to. Stvarno, ja sam bio tu kroz cijeli taj proces, malim sam dijelom i ja učestvovao u tome svemu, u smislu fotografija i sličnog, vizualnom dijelu. Stvarno se jako trudila i dosta radila da to bude perfektno i knjiga jeste ispala na kraju perfektna. Zaista sam ponosan na svoje prijatelje koji su tako uspješni, a ona je definitivno jedan od istih. Mi smo u nekom, pa rekao bih, kratkom periodu od godinu i nešto postali iznimno bliski. Ana je postala jedan od mojih bliskih prijatelja. I sretan sam zbog toga, tako da ponosim se na uspjehe meni dragih ljudi. Večeras je na sajmu potpisivanja njene knjige, zato sam i došao, malo da to zabilježimo i da se družimo. Danas je subota 29. a taj dan ima najviše ljudi na sajmu, tako da vjerujem da će biti super. Eto. Odoh da jedem, evo sad ću vam pokazati šta jedem. Evo, pokazat ću vam šta jedem. Jedem pileću paštetu iz kuhinje Rotacija. Jedem tri kriške hljeba i puno salate. Pileća pašteta je najbolja stvar ikada. Pravi se vrlo jednostavno. Ide piletina skuhana, ide mrkva, svježa, malo maslinovog ulja, sve stavite u blender, izmiksate
najukusnija pašteta, probajte, javite mi. Odoh, pa se čujemo. Ja uvijek to govorim, odoh, pa se čujemo kasnije. Nadam se da ćemo se čuti kasnije. Idem, bye! Ljudi moji, dan, ponedjeljak, 31.10. Upravo sam bio u teretani, ustao sam ranije, odšao u teretanu, završio. Evo me krećem za Brčko, gdje imam neke proceduralne stvari da uradim. I to je to. Amira će biti ovu sedmicu na bolovanju. Ima gripu, tako da nije još dobra. I mislim, ja mislim da će biti ovu sedmicu, možda će biti 2-3 dana, ne znam, vidjet ćemo kako se bude razvijalo njeno stanje. No, a ovdje pravi haos. Tako da, to je to što se dešava. Javim vam se ako se desi šta zanimljivo u međuvremenu. Odo, bye. Čujemo se. Ljudi, dragi, evo me, krenuo sam po Omara i Majdu. Majda je žena koja čuva Omara. Danas je 11.11. Znači, danas je rođendan moje majke, kao što sam to rekao sinoć, ja mislim. A danas je rođendan Bingo City centru, tako da ja vodim program i evo, do sada sam već snimio 2 reelsa, bio tamo u haosu. No, ne mogu se žaliti, uživam apsolutno. Sad ću njih da pokupim, da malo Omar odvedem. Da vidi kako je dobro malo u tom haosu. Što ima svašta su za djecu pripremili. I eto, tu je. Enak. Gdje ste? Hajde s te, s ove moje strane. Hajde. Haos, naravno, kao i kod Omarove mame u aut. Jel' da? Gdje si? Ne znam ga. Jesi poželio? Jesam. Pa naravno, samo te ja izvodim iz ove kuće, Bovan. I ja, nemoj tako biti. I Majd. Gdje si? Vidi, ja tebe malo snijam ovom na kameri. I Majd. Oj, nemoj da. Čuj, Majd, nemoj nas. Nemoj nas. Nemoj meni, to je isto Omara. A vidi, Omara, vidite ovdje. Vidite. A? Da. Jesi sladak? Da. A jesi na spavu? Jesam. Super, jesi spreman sad da vidiš šta se dešava u Bingu? Gdje? U Bingo City centru. Znači moraš to gdje da izbaciš. Gdje? Kaži. Ovo sam... Samo da mogu izbaciti. Šta kažeš? Gdje? Mogu izbaciti. Izbaci gdje, kako ne možeš. Kaže on meni će, gdje? Gdje? Ja, tako. Što ga ispravljam. Da. I onda ne znam već gdje, nego... Gledaj, mamare, u Bingo City centru se nalaze klovnovi, oni ljudi na visokim ovim štulama, onda baloni, svega ima. Znaš? Možda vidiš? Da. Hajde, to idemo. Arrg! Evo, pizza! Evo. Jao, super ste. Parko, jes poželio mene? Jesam. Pa ko ti je najomiljenija osoba? Ti. I moji ljudi. Znači, jučerašnji dan je bio, boga mi, hektičan. Svašta se izdešavalo. Parti moje prijateljice. Povodom toga što je postala redovni profesor. Potom rođendanski parti Bingo City centra. Onda sam otišao malo sa svojim prijateljima napolje, tako da bio jedan lijep dan jučer. Ja sam već sad u Sarajevu, došao sam kući jutro su 2-3. Već sam sad, dok sam se istoširao, to bi bilo to. 3 sata, na primjer. Zaspao sam u 3.15, evo me, došao sam u Sarajevo, jutro sam krenuo u 9. Odo da... vidim nešto za kosu kod moje drage Elme u Godalcu, ja se nadam da je tamo. Potom imam u 12 sati, 12.15 ću na primjer biti tamo, Philips druženje. I onda se vraćam kući. I to je otprilike to. Ja se nadam da ću imati dovoljno materijala za vlog. Ne znam uopšte šta sam snimao, šta nisam. Ali dobro, Sarajevo, oka mi 10 stepeni, ja sam se uljetio pravo. Odo pa vam se javim kad
dođem na neku od današnjih lokacija. Ajde, bye. Onima koji su poželjeli Sarajevo, pa kažem malo Sarajeva. Još se nisam Sarajeva divnog nagledao. Evo me, sa glasom kao Massimo, promukao. Evo ga ovdje, naravno, kao je obična gužva. Kako mi se trese ruka. Cute. Ljudi, gdje je moja jedna od omiljenih mjesta u Sarajevu? Evo ga, ogledalce. Hajde vidimo je li Mjelma tu, ako ni da se kilnem. Ljudi, ova doktorica za kosu koju sam vam pričao je tu. Evo, evo je. Tu, doktorice! Za mene najbitnija doktorica. Najviše imam posla, Bogu hvala s njom. Evo, već me zovu. A tek ove stojice. Hoću na sredinu. Na sredinu. U sredinu. E, dobro. Ja tebi uvijek zaboravim ime. Ana. Ana, ja. Ana je tu. A gdje ona mlada djevojka što je meni prava kosa? Tu je, danas je. Jel se opustila? Pa ne znam. Ne znam, ja opustila moj prvi kosa. Ana, nemoj me zarcirat, molim te. Ali neće da je mrzim, ja ne znam. Neće da je mrzim. Neće. Javim se sa Elmom. Evo moje prijateljice, ali i doktorice za kosu. Pozdrav od doktorice. Elma, šta mi se desilo, draga? Šta mi se desilo među vremenu? Među vremenu su mi... Stresina, stresina. Baš se pretjero. Rekla sam, kad sam gledala one storije, kao niš za... Ne znam šta, uzmi kako mi... Ne pomaže voda majko. Je. Alora, ako ništa. Leksić samo. Dobro. Dobro. Dobro smo. Joj. Ima neki zaljepljeni stvari. Promijenit ćemo boju peelinga. Umjesto jednomjesečno, taj plavi ide svake sedmice. Slobodno. More. Tako da ćemo to. Ajde. Ljudi, evo me. Kosa mi je toliko čista i toliko lijepa. Tamo je mogu pisat, ali to je Elma i to je gledalce, najbolji. Odoh Elma ispred 10C-a, tu sam sa Philipsom, pa vam se javim o tome. Ja, dijete, kako je ovo youtuber? Ljudi, ja došao u STC, Elma na Philips štandu sa ekipom ovdje. Pokazat ću vam ih malo kasnije. Pokazat ću vam neke od Philips uređaja, neke sam već pokazao, koje ja imam, ali neke koje možda ja nemam. Rade ludilo, stvarno. Predivni, predivni, predivni. Tako da, hajte da vidimo kako radi, na primjer, kafe aparat. Pratite? Pa, nekad, kad ste puno otpuno ljeta posto. Vi mislite, jel? Koliko imate vi godina, izvinite? A dobro sad, mlad smo. Pa nećete se volam vjenčat, gotovo je, recite mi koliko imate godina. 18, jel u eurima? 29. Pa čovječ, ja sam stariji od vas. Ja sam stariji od vas, da li ste vi svoji? Evo, sad recite mi što želite da kažete. Amiri, Amira, pa bez tebe ovo nije tu, tu. Pa 50% je to. A me, pa dobro, nije, vidi, ti s 30%... Molim, što ti kažeš? Ti se ne slažeš sa njim, jel? Tako je. To je moja publika. Zato ću samo nju staviti, tebe ću izrezat. Imaju bebu, ali beba spava. Beba spava, ne, vezi, voli ona i tebe. Dobro, ti si Amir intim, ona je moj, pa tako i treba. Mi mlađi malo, ona je Amiru, a... Ne, drag, misliš, vi stariji Amiru, a vi mlađi mene. Obratno. Život nije mazio, pa njuma. Slušaj, bitno je da nas volite kako god. Ja, možda. Ljudi, vidite koga sam sreo. Reče, ljudi, nisam se presukao. Znaš mi kad sam vas zadnji put objavio video? Čekaj, da skinem trigere. Ja ću se malo pridružiti. E, znaš ti kad sam ja stavio... Evo, čekaj. Znaš kad sam zadnji video stavio, Selma, s tobom. Nećo se presukao. Ukladi, stomak, ženo. Ja ne smo stomak.
to malo što ti je ostalo, to malo što ti je super da ti kažem, ovaj donji je. Ljudi, ja sam sad vidio objavio kad je ono sa tobom, 25 dana. Sad opet sa mnom, ja sam te suđena. Nisi mi suđena. Ja sam suđena. Suđena si, mila moja. Reće, ljudi, ne skidati. Nemoj mi ništa. Smiješ sa oboma, hajde. Ćao, ćao. Oš ulog sa nama. Ajde, ajde, kod puklo da puklo. Ajde, sviđaj. Gdje smo mi tu je? Jesi ti iz crvene jabuke? Nisam, sam iz Cineplexa. Ti si iz zeleni? Još jedno. Moja mama vas puno pozdravlja. Čeče, nisam se stigao s tobom, to je ženi. Jeste, jeste. Ženi još veći stomak sada. Voli? Pa ljudi rade na meni, ljudi rade na projektu. Gledaj. Pa boga mi su radi puno. A vidi što radi na projektu. Reče, ne plaći se. A što ti spadaju te minduše? Pa spadaju smršala, sad si rekao. Ja prvo odušio. Osukala se, a lušima. Gledaj ovaj dio. Ma dobro je, dobro je, dobro. Ima nešto, ima materijala. Jesam se uvukla, sve mi loše. Izdahni, izdahni. Nemoj štrampla, reće, u istim štramplama. Ne preslači se, Selma. Pa da, stvarno se ne preslači. Oni ne znaju da ti imaš 10 pari. Tako je jasno. Jesi čuo? To si joj ti kupla, jel? Pa nisam, ali čuo. To je to. Ljudi moji dragi, dobar dan. Iza mene haos, ali evo me, došao sam da operem auto. Bio sam na sastanku u vezi nekih novih projekata. Danas je nedjelja. Nakon ovoga idem da se vidim sa Marijom Pudolin koja je došla u Tuzlu. Toliko me boli grlo da vam ne mogu reći od jučer. Ne znam što sam radio i šta je bilo, možda ne znam. Ali me baš boli grlo. Moram otići da kupim sebi nešto za tu svrhu. I idem kući da odradim posla što imam. To je to. Napolje lijep dan, hladno, ali lijepo, kako ja volim baš. I to je to. Danas ću konačno da izbacim video poslije 100 milijuna godina, poslije mjesec dana. Toliko mi je žao što nismo mogli prije, ali opravdano se vidjet ćete, Boga mi. I eto, to je to. Ljubim vas, pa se čujemo malo kasnije. Bye! Evo, upravo sam stigao kući. Odada je Zeto i moj video. Hvala vam što ste gledali. Nadam se da ćete podržite, izvinjam se što nas još jednom nije bilo veliko dugo, ali evo, vratit ćemo se. Ljubim vas puno i čujemo se u ovoj sedmici.